Jel tvoj karakter žensko? Pa naravno da jeste, ona je tako fancy. Da li tvoj karakter postoji? Pa ne, zato je toliko moćna. Da li je tvoj karakter Amerikanac? Pa jesam li sad jebeno rekao da nije stvarna? Da li je tvoj karakter iz igrice? Jeble te igrice, to je samo za one seljačine koje igraju CSGO. Da li je tvoj karakter brazilski ultratumor? Kakva su ovo pitanja, neugodno mi je, pa logično da nije, ona je predivna ljepotica. Da li je tvoj karakter kobila? Kako se usuđuješ, ona je predivni poni, kako se možeš tako izraziti? Da li je tvoj karakter povezan sa mojim ljetovanjem u Stuttgart? Ja stvarno počinjem misliti da si drogiran. Vaš karakter je bio ludi Milojko. Jesi li ti normalan? Pa očigledno je da sam zamislio predivnu Rarity. Šta ti radiš na ovom sajtu transvestitu 1 LGBT-evski? Idi na onaj američki akinator koji podržava pedere ko što si ti iz Rode 1.